Snežana Radović sa nama ovog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro vama, svima u studiju i dobro jutro vašim gledalcima. Pa čestitke za ovaj dan. Malo smo vas ukrali ovako na kratko od svih obaveza danas, verujem da ih puno ima. Ima ih puno stvarno, ali obećala sam i došla sam. Na koji način se obeležava, da kažemo, zaista kod vas nema vikenda, nema nedelje, da nemamo neko lepo, interesantno rešavanje, koje nije baš samo onako više klasična nekakva, klasično knjižano veče ili klasična promocija knjige, pa nekako tako, evo, i sada jubilej, i dan biblioteke, i evo sledi nam i noć muzeja. Mnogo toga u vašem pitanju, pa se ja sad setih zadnje promocije, pa se setih današnjeg dana, ali ajde, krenut ćemo sa današnjim danom. Jeste, danas je 135 godina od osnivanja biblioteke, kada je grupa gimnazijskih profesora organizovala čitaonicu, otvorila čitaonicu sa bibliotekom, koja je bila namenjena ne samo učenicima gimnazije, nego i svim ostalim nišlijama. Taj dan se smatra početkom osnivanja biblioteke i 135 godina obeležavamo, ali isto tako na današnji dan obeležavamo i 120 godina od kako je vladika Jeronim zaveštao svoju kuću, svoje imanje, knjige, novac i na taj način postavio, da kažemo, temelje, postavili su svi zajedno temelje današnjoj biblioteci i naravno da ne zaboravim, posle iznenadne smrti Stevana Sremca, njegova porodica je ostavila knjige, takođe poklonila biblioteci i eto već to su ličnosti koje, kažem, ne smijem na današnji dan da ne pomenem, dobrotvore biblioteke. E upravo zato ćemo mi u 10 časova biti u sabornom hramu, gde će biti služen parastos blaženo počivšem vladici Jeronimu, koji jeste sahranjen upravo u hramu, i podsjetit ćemo se na tog velikog, moram da naglasim, dobrotvora biblioteke. Potom u 12 časova bit će svečana akademija u Narodnoj biblioteci Stevan Sremac, gde ćemo imati jedan prigodan program i naravno nadamo se gostima. Ne sumnjam da će biti lepo i prijatno i naravno sa mnogo gostiju, ali zaista nekako dođe pod maltene redovne aktivnosti ovo obeležavanje jubileja i drago nam je kad čujemo ako i vidimo da su evo i promocije pune gostiju. Ajde baš taj korak unazad da napravimo, jer ovde nismo stigli to da pomenemo pričom, mada neće ostati uskraćen za gostovanje i kod nas mladi gospodin Miloš Petković, je jedna lepa promocija, jer je niška priča u pitanju i niški i mladi autor i imali smo jedno lepo veče, zapravo lepo popodne u biblioteci, da. Jeste. Upravo dok ste postavljali pitanje, ja sam se setila te promocije pa nisam mogla da je nekako ne provučem kroz svoju priču. Stvarno je bilo lepo, zanimljivo, interesantno, imali smo sjajne goste. Pored Miloša Petkovića tu je bio istoričar Milan Ranđelović, tu je bio ilustrator Igor Krstić, Marko Jovanović, Marko Njero je čitao odlomke, Oliver Katić je bio zadužen za muzički deo promocije. I kad imate tako sjajne goste, onda je nemoguće da ne upakujete jednu odličnu promociju, zanimljivu, zabavnu, interesantnu, da istovremeno pričate i o knjizi Miloša Petkovića, ali i tako da vam ilustrator pojasni nastajanje ilustracija, da vam i sa istorijskog aspekta istoričar malo ne pojasni tu knjigu, i onda to stvarno bude vrlo, vrlo interesantno, zanimljivo. Nadam se da je tako bilo i publici koja je i tekako bila u čitaonici i koja jeste već navikla da od Narodne biblioteke Stevan Sremac očekuje interesantne i zanimljive promocije i da svaka bude drugačija. Ne bez razloga, da bismo privukli različite ciljne grupe biblioteci. Ja samo pričam o jednom aspektu sada, pričamo o promocijama namenjenim odraslim, da kažem. Ne zaboravimo dečije odeljenje gde se redovno održavaju razne radionice za decu,
I te kako veliki broj dece dođe na te radionice, postane član, prvi put možda postane član biblioteke, ali kad uđe u to carstvo knjiga, tu je i ne izlazi više. Uživa u njemu. Ovo je trenutak da se podsjetimo svakog člana ovog kolektiva, velikog kolektiva Narodne biblioteke, koji radi predano svoj posao od mojih koleginica i kolega za pultom koji će vam pružiti svaku informaciju koju zatražite, koji će vam dati knjigu koju potražite, ali isto tako sugerisati neki svoj predlog ili dati vam ponuditi knjigu koja je itekako zanimljiva i interesantna. Da ne zaboravim sve one službe koje pomažu u radu biblioteke, koje zovemo opšte službe, pravnika, računovodstvo, koji se trude da sve funkcioniše ono što ne vidimo kada pričamo o biblioteci. Da ne zaboravimo knjigoveznicu, da ne zaboravimo opšte opet službe koje se trude da funkcionišemo što se tiče čistoće. Sada ću nekog zaboraviti. Znači sve koleginice i kolege koje su deo ovog velikog kolektiva i koji radeći svoje zadatke, ispunjavajući svoje radne zadatke, bilo od tih, da kažem, isturenih u javnost do ovih koji se uopšte i ne vide i učestvuju i čine kolektiv biblioteke koji danas slavi 135 godina osnivanja i svako od nas kad se okrene unazad za sobom ima silne godine, da kažem, i velikih, uspešnih događaja, aktivnosti i onih manje uspešnih, ali isto tako sve te godine i sve te aktivnosti teraju nas da razmišljamo o godinama ispred nas i tekako sa još većom odgovornošću, da se potrudimo da budemo još bolji, jer to je taj teret koji nosimo, teret prošlosti nas upravo i tera da radimo i da budemo bolji. Ne sumnjamo da će uopšte tako biti, zaista zato što kažemo stvarno je svaka sledeća organizacija i evo i originalna i čini se možda ono što je najvažnije ako smo uopšte imali, mi sad kažemo vraća ljudi, ja nemam osnovu čega da kažem da sad ljudi nisu bili i nisu dolazili u biblioteku, ali ako dođu neka nova lica, ako ova dešavanja, ove malo drugačije organizovane promocije, da kažem mladalačkije, ajde nastrojene, napravljene, organizovane, ako privuku jednog novog, ne mora korisnika, neko ko će svraćati na ta dešavanja, na te večere u biblioteku, i to je uspeh. Uspeh je kada vi vidite mladog čoveka, recimo od 18 godina, kaže nisam znao gde je biblioteka dok nisam došao na ovu promociju. Uspeh je kad tog mladog čoveka vidite opet u biblioteci, meni stvarno srce bude puno, on zna gde je biblioteka napokon, a zamislite još ako se učlani i postane član biblioteke i počne da čita knjige. Znam ja da je danas jako teško doći do vremena za knjigu, jako teško stići sve danas, ali negde kad skrenete tim ljudima pažnju na postojanje biblioteke, knjige, čitanja kao jedne aktivnosti svakodnevne i kad pojasnite da vi ne morate da čitate knjigu, danas sednete pa čitate 5 sati, mislim, niko danas nema toliko vremena. Srećnici su oni koji imaju. Velika je stvar kada taj čovek shvati da može tokom dana pročitati 5 rečenica i savršeno. 5 rečenica koje nisu 5 kratkih rečenica sa interneta koje nam potpuno uništavaju naš jezik, gde i ja vidim da ponekad uhvatim sebe da bi neku informaciju koju želim da saopštim rekla na najkraći mogući način. U novinarskom poslu to jeste dobro, ali kad želite da pružite informaciju korisniku, kad ja kažem korisniku, to mislim na našeg čitaoca, ali isto tako i na naše sugrađane koji nisu članovi biblioteke, ne možete to da saopštite vrlo kratkim formama, kratkim rečenicama koje su nedovršene. Ostajete dužni informaciju, ostajete nepotpuni. E, morate onda da se potrudite da radite na jeziku, da gradite svoj jezik, da sačuvate jezik. Jer ko će to učiniti ako nećemo mi, ako nećete učiniti to i vi?
jer i vi se nalazite na mestu gdje možete da očuvate jezik i svi to zajedno moramo da činimo. Jer danas pričamo o biblioteci, ali ja ne bez razloga pominjem i očuvanje našeg jezika, jer upravo je ovo trenutak kad možda treba i to da podvučemo, da je itekako bitno da svako od nas, govoreći, radići na svom jeziku, na svojim rečenicama, će sačuvati svoj jezik za buduće generacije. Bez obzira koliko to nekom danas ne izgleda možda bitno, ali možda ako bi malo za trenutak razmislili o svojoj budućnosti, o generacijama koje dolazimo, mislim da je itekako bitno. Trudimo se da zaista bude tako. Jedna noć, kada mnogi koji opet nekako nemaju naviku da dolaze često, baš prečesto, do kulturnih institucija, pa i do Narodne biblioteke, onda prošetaju s vrate, to je noć muzeja, vi uvijek imate interesantan program, pa je tako i ove godine, to je nešto što nas čeka već u subotu. Jeste, u subotu veče, biblioteka je opet otvorena od 18 do 02 u noći muzeja. Mi smo pripremili, nadam se da će biti i sigurno sam zanimljiv program, možda ćemo malo iznenaditi naše sugrađane. Radi se o jednom fonoplovu, izložit ćemo ploče koje su iz Fonda Narodne biblioteke Stevan Sremac, tačnije odeljenje zavičajnih i posebnih fondova, i na taj način u stvari podsjetiti možda na deo fonda za koji naši sugrađani i ne znaju. Ovo je prilika i da pozovem sve naše sugrađane koji imaju negde možda neku ploču niških autora i koji bi želeli da je poklone biblioteci, evo u toj noći mogu da je donesu do biblioteke, a mi ćemo je čuvati za neka buduća pokolenja, za neke nove noći muzeja, i one će se pridružiti fondu biblioteke koji već postoji. Kažem, predstavit ćemo taj fond biblioteke u toj noći jednom izložbom, projekcijom, potom imamo jedno iznenađenje, Igor Krstić, ilustrator, akademski slikar, će predstaviti svoje radove, a također će raditi karikature, ja se tome posebno radujem, karikature posetilaca u noći muzeja. U pasažu biblioteke ćemo predstaviti jednu izložbu biblioteke sveta, gde ćemo vidjeti kako izgledaju svetske biblioteke, malo sa setom, tugom, što ne možemo mi tako da izgledamo, ali eto, godine su pred nama, pa možemo da se potrudimo, ja kažem, možemo da se potrudimo da budemo bar malo, malo bolji. Ja ne sumnjam da će biti tako, a zato što smo i prilično onako, i zato što jeste prilično dobro, ovako jako lepo organizovani i puno ima dešavanja, ja verujem da ćemo se uskoro videti opet, a ono što se evo dešava već u noći muzeja, najavljivat ćemo još u jutarnjem programu. U svakom slučaju još jednom čestitke evo za jubilej danas i puno sreće, evo je danas u svemu ovome i prijatan dan uopšte, radan doduše jako na svim ovim dešavanjima danas, ali ne sumnjam ponovo da će biti lepo. Hvala puno na lepim željama.